U nastavku govorimo o akciji Zaštiti lice kojim su se tokom vanredne situacije u Srbiji prikupljale donacije kako bi se krojilo, šilo i isporučio gotov proizvod maske. Neki nazivaju te maske da su one ujedinile mnoge. Sada vidimo ko je koga ujedinio. Sve je krenulo marta tako što se niška dizajnerka Nevena Kragić javila s idejom da sa kolegama šije zaštitne maske, a niški džedaji su odlučili da podignu sve to na viši nivo i uključe mnogo više ljudi. Sa nama u studiju Miloš Antić, osnivač i pokretač džedajskog pokreta. Dobro jutro, dobro vam došli. Zdravo Ana i zdravo Nišlije. Evo, džedaji su tu uvijek bili da pomognu. Evo, čuli smo da je došlo spontano do ideje, odnosno da se nametnula potreba. Pa da, lepo si rekla potreba. Mislim, Nevena je podelila s nama to jutro. Ja uopšte nisam, pravo ti kažem, nisam bio u toku to jutro. Onda kada smo na grupi vidjeli kakve situacije, ona je već bila u dosluhu sa Beograđanima. Naravno, u Beogradu informacije brže idu, brže se dešava. Oni su već kad sam ja pročitao njihov feedback o tome kakve su potrebe, pa onda Nevenu su počeli da zovu svi živi iz Niša. I onda sam ja skontao da to treba da prosto nametnula se situacija da je u tom momentima, u tih prvih 7-8 dana, bilo je potrebno napraviti strategiju da se odreaguje što brže i što efikasnije kako bi zaista sašili što pre maske i da ih, kako da kažem, da ih distribuirate, da dostavite do medicinskog osoblja, tako je. I ono što smo mi u poslednjih godinu i pol dana, kažem opet igrom slučaja, ali sila sve zna kad šta kako treba, mi smo prošli kroz crowdfunding kampanju prošle godine i skupili smo lepo iskustvo i uspeli smo u roku, znači Nevena to jutro podijela s nama informaciju, mi smo već za dva dana imali kreiranu kampanju na donacije.rs. Evo sad upravo vidimo kadrove kako je to izgledalo, to je neki filmić koji se vrti na vašem sajtu, kako je izgledala dostava, skupljanje materijala, ali kako ste znali koji materijal treba? Dosta se razgovaralo o tome kakva maska treba da bude, te da ima tri sloja, da bude pamučna, da stvarno čuva. I zanimljivo je da ste dostavljali te maske ne običnim građaninom, nego institucijama, ustanova, kliničkom centru, centru za socijalni rad. Nama su prioritet bili medicinski radnici. Znači, preko 9000 maske je podeljeno samo medicinskim radnicima. To znači da u početku nije bilo opreme, iako nadležni tvrde da jeste. Znači, ako neću da se uplićem u to, ja samo činjenice da su nama zvonili telefoni i mail nam je, znači, stizali su nam potrebe i mi smo te potrebe poštovali. Znači, i prioritet su bili medicinski radnici. Šta je bilo, gde je bilo, ko je imao. Možda su oni to za svoje potrebe, za kućne potrebe koristili ili baš su koristili u kliničkom centru? Koristili su ih u kliničkom centru. Znači, to je definitivno. Koristili ih u kliničkom centru i mi smo morali, znači, Nevena je, da kažem, odradila ogroman domaći i sa svojim kolegama iz Beograda da nađu koji je to model maske. Mi smo radili masku, da kažem, sličnu po modelu masci iz Drugog svjetskog rata. Znači, ta maska je morala da ima džep iznutra kako bi mogli da se menjaju filteri, gaze ili eventualno koliko ću da staviti neke mikrofibri. Morali su, znači, da budu od materijala. Znači, nisu to bile one obične maske koje smo mogli da kupimo u apoteci. Bile su na neki način, da kažemo, bolje. Pa da, bile su bolje iz prostog razloga što može da se, znači, ti je nosiš ceo dan, možeš da menjaš te filtere i uveče možeš da opereš na 100 lekari mogu da stave, znači, oni imaju u kliničkom centru, oni imaju sve njihove vešeraje, stave operu lepo na 130 stepeni, se to iskuva 40 minuta i potrebno da izdrži taj proces, znači, taj takav je materijal morao da bude. E sad, kako je rasla potreba, vama je trebalo više krojača. U početku je bilo nekoliko, evo ja imam neku informaciju da je bilo 34, a samo je njih 20-ak imalo mašine. E, vidi, sećaš se, izvatit će se rode kad onaj pikac kaže krojači kroje, a šivači šiju. Nama su trebali šivači, a raspisali smo javni poziv i u roku 3 dana, znači, javili su se preko 20 šnajderki iz Niša, znači, to su žene koje kući imaju svoje mašine, znači, to... Bez ikakve naknade. Bez ikakve naknade, znači, doniraju svoje vreme, svoju volju, svoju težnju i prosto svoja ljudskost da u situacijama kada prosto treba pomoći stanovništvu i postoji šira slika, nema kompromisa prema tome, znači, zna se zašto se odvaja vreme i ka čemu treba budeš fokusiran. I one su to ispoštovale maksimalno.
Znači, one su bile naše zlato u celoj ovoj priči i najveća inspiracija da mi istrajemo, jer nije bilo lako u prvih 15 dana, da kažem. A onda vam se javila jedna predstavnica jedne porodične proizvodnje i onda ste mogli u jednom trenutku da proizvodite 4000 maski. Ta porodica je, znači, odradila fenomenalan posao. Znači, čak i ako njihova mama je, da kažem, ugrožena sorta u vezi, u odnosu na COVID virus. Osetljiva grupa, pa, da, starija. Njih četvoro su otvorili proizvodnju svoju. Znači, mi smo zvali preko 50 proizvodnji na teritoriji Niša. Znači, od Svrljiga, Surdulice, Niš, Prokuplje, šta god. Niko nije u tom momentu mogao da nam izađe u susret da šije. Znači, u tih prvih 10 dana. Oni su otvorili svoju proizvodnju i mogli su da nam kroje. Mi smo u početku imali taj jedan nož koji je dozvoljavao da eventualno, ne znam, 200 komada, 300 komada dnevno. Ovako 2000, 3000 dnevno. Ja sam gledala jedan filmić kada ste vi u autu i nosite materijal. Kako ste nabavljali u početku taj materijal? Moram da kažem da u početku odmah su nam se javili. Mi imamo dugu saradnju preko Džedekona sa tekstilom iz Užica. Znači, njihova kompanija je jedna, znači, vrlo, vrlo socijalno odgovorna kompanija i odmah su reagovali: Miloše, koliko treba bale, koliko imamo trenutno. Oni su nam to poslali preko nekih svojih dobavljača ovde u Nišu. Tako da smo mi odmah u startu imali dve njihove bale. U roku od 7 dana preko donacije RS smo već povukli prvu tranšu novca, gde smo od kuće Karan uzeli još materijala, znači, to je odmah poslato na krojenje. Onda su nam se javili iz firme Emorilio i Dika iz Pirota, odnosno bivši Prvi Maj Pirot. I tamo smo naišli na jako, jako veliku, da kažem, i empatiju. Ljudi su nam pomogli, to je na slika malo pre što smo pakovali u Pirotu. A kako, znate koliko ste proizveli sve ukupno do sada? 15.000 je krajnja. 15.000. Da. I donirano je i policiji, i kliničkom centru, tako, i znači, sindikatima. Preko, da, između 9 i 10 hiljada je donirano medicinskom osoblju na teritoriji Juga Srbije. Sve ostalo je odlazilo na vojsku, na policiju, na komunalne ljude, znači svi oni koji su bili u prvim redovima. Znači, tako smo i postavili prioritete i fizičkim licima je deljeno. Znači, kod Nevene su mogli da dođu do studija, ona je u centru, to je nekako bilo najoperativnije, tako da postavile su kolone da oni dolaze i preko prozora dobiju svoj paket za svoje porodice, svoje bližnje, kome god treba maske. Kako ste to pakovali? Ste pratili uputstva i oko toga? Tu ne sme da se pipaju te maske. Pa, ili su one, pošto su od pamuka, mogle su da se operu pre? Nevin studio je izgledao poput nasinog ulaska. Znači, nisi mogao da uđeš dok ne budeš ono crevom isprskan sa sepsolom i sa svim tim stvarima. Tako da unutra sve smo dezinfikovali i trudili smo se. Znači, jel vam je ostalo nešto od materijala, od maske, ili su sve? Sve ste uspjeli? Sve je iskorišćeno do posljednjeg konca. Znači, morali smo da, što se tiče samog prostora, znači, on je bio skockan, dezinfikovan i pa, na samim etiketama koje smo ljudima, znači, mi maske nismo prali. Znači, svako ko dobije masku, njemu piše da maske prvo mora da ih opere. Taj moment nismo imali vremena da gubimo prostor. Dobro, ali to su ljudi znali i u apoteci je isto bilo tako. Ako su kupovale, da kažemo, obične pamučne maske. E sad, to je samo jedna od akcija čime se bavi džedajski pokret. Dosta ulažete u humanitarni rad. Ja se sećam da prošle godine da ste razmišljali o deci bez roditeljskog staranja, pa da ste prikupljali donacije da oni budu da letuju, da provode kvalitetno, slobodno vreme. S obzirom na situaciju vanrednu i epidemiju, kakvi su planovi u narednom periodu? Pa nama je ova korona, da kažem, s jedne strane malo i lično pomogla, iz razloga što smo malo više uzeli da gledamo na sebi celu godinu. Sva ona dešavanja, nažalost, Džedekona neće biti ove godine. Neće biti, da. To je officially, i iz razloga što prosto, da kažem, to je bio jedan dobar razlog, a to je, kad su rekli: Miloše, kako mi da uđemo na Džedekon, a da ne možemo da se grlimo s ljudima koje volimo? I onda to prosto, znaš, Džedekon je veoma lična, prisna stvar. Ljudi se, da kažem, puno ljubavi, puno društva, puno druženja, i kad ti nemaš tu slobodu da se izraziš,
onda ni Jedikon ne treba da se desi sad u ovom momentu. Znači, mi se uopšte ne etiketiramo i ti vezujemo za neki time, za vreme i prostor, znači on će da se desi u momentu kad treba da se desi, to će sigurno ali komunicirate i imate neke akcije online, sigurno. Tako je, i fokusirat ćemo se cijele godine, znači da strukturalno džedijski pokret još više sredimo, uredimo, nama treba znanje kako bi mogli da radimo još veće i još bolje stvari. Imamo jako dobre ideje na koji način da ovu zajednicu, da im omogućimo sistem i mehanizam da se ideje i inicijative realizuju na mnogo, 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 mnogo brži način. Odakle crpite tu pozitivnu energiju toliko? Šta vas pokreće u stvari? Pa, se kaže... Ljubav prema životu. Pa, ljubav. Mislim, ljubav prema ove žene koje su šile. Svaki put kad čujete... To što osjetite, to zadovoljstvo kad nekom pomognete. Vidite, mnogo je kukanja, mnogo je žaljenja, mnogo je kritikovanja i onda kada čuješ i malu kapljicu jednog dobrog stava, kada čuješ... Kad vidiš jednog Jovana Milića koji radi ono što on radi, kad vidiš, ne znam, i Majdan i Stereo Bananu i neke umetnike, kad vidiš Think Innovative Hub, Deli prostor i tamo ljudi šta rade, pa naučno-istraživački koji se gradi, sve te stvari džedajima daju snagu i jačaju tu, da kažem, to sidro stava, ostaćemo ovde jer ovaj Niš može da bude jedan slobodni kalifornijski duh gde ovo je naš grad i svaki pojedinac treba da se kaže ovo je moje parče, jer ne može ovde da se dopusti da bilo ko je, nažalost, rob neke letargije, lenjosti, pohlepe, da kažem, svih tih dark side osobina protiv kojih se mi, da kažem, kroz naše inicijative borimo, jer filantropija jeste naš način džedajski da u društvu probudimo empatiju. Jer ti kad nju probudiš, prosto više, znači, kada Nišlija shvati da ako je drugom Nišliji strava, njemu će još više da bude strava. Znači, to je cijela poenta. Pa evo, i to je ostvarivo. Meni ostaje samo da pozovem sve ljude dobre volje ko želi da vam pomogne za neke naredne akcije, da su donacije još moguće, je li tako? Konkretno za ovu akciju ne, ali na sajtu našeg pokreta postoji opcija za doniranje samom pokretu. Nama znači, da kažem, svaka pomoć, svaka saradnja, svaki predlog. Tako da na sajtu... I sve će ići u humanitarne svrhe. Tako je. Ići će u kvalitetne inicijative. Na sajtu jedimoment.com mogu da nas nađu, na Facebooku, tu smo uvek da odgovorimo i da podelimo naše resurse s drugima ukoliko nekom drugom udruženju, firmi ili bilo kome šta treba. Znači, raspoloženi i za se radi. Dobru ideju, apsolutno. Evo, hvala puno što ste bili gosti u Trnje programa i pozivam vas da ponovo dođete kada imate neku novu akciju. Hvala še. Uvijek od tebi. Evo, pošto je i dalje koronavirus vlada, treba reći da klinički centar počinje da radi od petka i imajući u vidu trenutnu epidemiološku situaciju, odlučeno je da se pojedine zdravstvene ustanove koje su bile određene za COVID bolnice postepeno vraćaju u običajni proces rada. U takvim ustanovama svi medicinski radnici biće testirani na koronavirus i tek nakon negativnog rezultata počeće da rade. Klinički centar u Nišu, nova zgrada, počeće sa redovnim radom od petka, dok će Institut Banjica funkcionisati od ponedeljka 25. maja.